Bilo je to mera koje se tiču prevencije. Covid nas je takođe ovo zateko, ali mi smo se nekako snašli. Zdravstvena medijatorka, dom zdravlja, služba patronaže, ovim putem im se zahvaljam, stvarno su svi tu bili ovo na raspolaganju i dan danas su na raspolaganju. Ali smo još i druge saradnje, kao što je saradnja sa Ministarstvom zdravlja, pa smo imali jednu veliku akciju Čiste ruke, zdrave ruke, gde su opet obuhvaćena sva romska deca od 0 do 10 godina, dobili higijenske paketiće, toplomer, što je svima jako bilo bitno. Tad učili smo kako se peru ruke, kako se ovo zaštititi, dobili maske. Preventivni pregledi neki na terenu koji su bile predviđeni, pa zbog korone smo to nekako preusmerili na informativne sesije gde smo opet ljude upućivali kako se zaštititi od COVID-a, šta je to bitno, kako se pridržavati mera. I naravno i preko jednog projekta, ovo, to je bilo zajedno za zajednicu u saradnji sa NALED-om, imali smo i psihosocijalnu podršku i mnogo je značilo ljudima ovo terenu kad ih neko obiđe, pa posavetuje, ohrabri. Tako da, eto, to je što se tiče zdravlja i nešto što smo takođe ponosni, ono što je grad nastavio i nakon ovo, da kažem, zvaničnog isteka dokumenta, jeste mera koja se odnosi na porodilje i bebe. Obezbeđujemo higijenske pakete za mame i bebe. I pritom mobilni tim patronaža Centra socijalne rad, ja kao koordinatorka, kada posetimo porodicu, pored obezbeđivanja higijenskog paketa, oni dobiju savet o vakcinaciji, o redovnim ginekološkim pregledima, o dojenju, o higijeni, onda o svim merama socijalne zaštite i ono na što ima i pravo, ostvarivanje prava na dečji dodatak, roditeljski dodatak. Tako da je, kažem, skup ovo nekih usluga koje smo nekako mapirali da, eto, jedna aktivnost, ali ima, daje toliko rezultata i pruža toliko usluga i, eto, i za ovu godinu je grad izdvojio za 30 ovo novorođenčati i majke, tako da i to je nešto što ćemo imati ove godine što se tiče zdravlja. Naravno, to su radionice vršnjačke, radionice seksualno reproduktivno zdravlje. Imali smo jedan projekat koji je takođe grad bio uključen, Gizi je sprovodio, zvao se Hakaton, dešavalo se u Pirotu i u Kragujevcu, to su bili mladi koji su razvili svoje ideje i na kraju pobjedila ideja da se u Pirotu postavi kondomat. Upravo iz tih priča radionica o seksualnom reproduktivnom zdravlju, jer svi shvataju da jeste kondom jedino ovo zaštitno sredstvo od bolno prenosivih bolesti, neželjene trudnoće, ali nekako je tabu da mladi uđu u apoteci i to sebi nabave. Tako da, eto, mladi su imali ideju i ja se nadam da ćemo sljedeće godine imati taj kondomat koji će biti u dvorištu Doma zdravlja, na nekom diskretnom mjestu, opet dostupan ovo mladima.